svega želim se da vam se zahvalim na pretplati na kanal, na lajkovima, nemam komentara, trenutno sve je pozitiva, dobro je, ono ću malo da vas provozam po slovenskim cestama, vidite da u Sloveniji ništa puno specijalno, samo neko formalno, neke se malo što glavi, ali će ovako i sličnih sadržaja biti svega, obavezno lajkujte, prijavite se na kanal i uživajte. Pozdrav! Kad te neko spomene, sve mi se okrene, ne spomenem, svijet mi se okrene. Otišla si, a ja ko da me ne zanima, ma samo kad te neko spomenem, sve mi se okrene, sve mi se okrene, kad ti ime spomenem, sve mi se okrene.
Nadam se da ste uživali raja, to je bio naš koke, nas je malo razveselio, to je bilo to za ovaj videoklip. Nadam se da sam vas malo razveselio i pozdravu. I budite pozdravljeni do sljedećeg videoklipa. To je to, ćao!